Bacite me u tamnicu vi, mene koji nisam ništa kriv. Nek Nebojša tamo istruli, nek Nebojša ne bude zdrav i živ. Povezna očima vaga mač, sa sudbinom kletom igrao sam tač. Al pravda meni daje šah i mat, ona je vetara, ja sam trave vlad. E, Slavuju, ajde idemo. Baš me zanima kako je unutra samo. Ja mislim da tebe uopšte neće da puste, da ne piše nigde ni datum, ni vreme, ni... Idem, ali samo da ti kažem, uopšte nije fair. Šta nije fair? Nije fair da idem u zatvor zato što nisam imao bus plus karticu kod sebe. O, a jesi li ti čuo za Kantov kategorički imperativ? Molim, jeste li radili to na filozofiju u tvojoj drvno-prerađivačkoj školi? Neka maksima moga delovanja bude opšti zakon za sve. Pa šta bi bilo kada bi se svi tako švercovali? Gradski prevoz to bi prestao da postoji. Odakle za gorivo, za šofere, za vozila? I kako bi se onda išlo u školu, na posao, kod lekara, pešice? Je li to fer za ovako veliki grad? Ja uvek otkucam bus plus karticu, samo je tada nisam imao. E pa sada kada bi kontrolalo prostio svakome koji samo tada nije imao, gradski prevoz bi opet prestao da postoji. E, vidi, meni je majka tog jutra uzela karticu dok sam spavao i ona uopšte nije znala da ja trebam da imam na posao. I kada sam ušao u bus, hteo sam da izvadim karticu i da je otkucam, ali sam onda shvatio da je nema kod cena. Što nisi kupio kartu? Zato što nisam imao para. Što nisi platio pola kazne u roku od 8 dana? Čekaj, ti mene čuješ, kaže ti nisam imao para. Dobro što nisi uložio žalbu u roku od 8 dana. Aj, nemoj, nisam imao para da platim taksu. Što sada ne platiš punu kaznu? Ili evo, ovde ti piše, možeš da platiš 6000 dinara za 6 dana zatvora. Nemoj samo da mi kažeš kako nemaš para, znam da ti je mama dala. Nije fair. Dobar dan, ja sam došao, vidite ovaj... Slobodan si čovjek. Slobodan si. Dobro, hvala vam. Zatvaram. Ja, rekao mi da mogu da idem. Mog života smer, bednije šalte, najgore su anonimne muke. Neka znaju Facebook i Twitter, novac dajem, vezane mi ruke. Jao, Nebojš, kako ti divno pevaš. Ja sam šokirana kako si svestran. Hvala ti. Mislim, tačno sam osetila ono kako te vuče taj feeling za tu fabulu radnje i osetila sam transfer blama zbog te nepravde i emocije. Sad sam se naježila. Stvarno, da. Dođi mi ja da zapevam. Da, čekajte malo. Ajde, prvo odnesite te ugore kod Škrkića. Divno oko, još lepše stas, za lovca to je prava slas. Hitra noga, vedro čelo, daj, devojko, lice belo! Molim vas, kod Škrkića odnesite to, brate. Nemojte više, Čeliće. Alo, izvini, molim te, ona je malo, znaš, ženske, znaš, a ona je baš malo ovaj tako... Oj, nego, kako ti se čini ovo? Mislim da je dobro je. Da. Ja mislim, nije loše, jel da? Nije loše. To, hoćemo malo da izađemo iz kolotečine, malo da razmrdamo publiku, znaš, ono, ovaj, musical, krimi, science fiction, western... E, da, western, može. Ne može Vesna. Kako ćemo Vesna? Mislim, dobro, vidjet ćemo to. Prvo ovo, pa ćemo onda da vidimo da li... A zašto si ti hteo baš da počneš sa musicalom? Pa vi ste mi rekli da... Kad sam rekao? Pa ne moraš ti da se držiš ko pijan plota svega što ja kažem, čoveče. Ja sam rekao, pa sam ja rekao, pa sam ja sad rekao i ja sam sad, jel da? Dobro, ništa. Ajde, sad prvi ti, idi tamo u studio i pevaj tamo o nepravdi. I gosti neka pevaj. I gost broj 1, i gost broj 2, i ovaj, i doktor nek peva o nepravdi. Ovi tvoji lustersi ne... Blastersi, da bome. I oni neka pevaju o nepravdi, više da pevaju. Nemoj samo da sede, ne plaće mi da statiraju, brate. Ajde beš tamo u studio. Ajde. Oh,
Dobar dan svima. Danas nam je na redu adolescentski strah od mjuzikla, koji ćemo obraditi kao nepravdu. To jest obrnuto. Da, to jest obrnuto. Na redu je nepravedni strah koji ćemo obraditi kao adolescenciju. Ma strah mladog čoveka od nepravde, kada čovek više nije dete i kada počne da shvata svet oko sebe i da misli o njemu, naravno da mu se sve smuči koliko je grozno, a koliko se takozvani pristojni odrasli foliraju da je sve u redu i da oni kao znaju šta rade. I onda čovek počne da se bori za... se bori jednostavno za lični prostor. Molim te, daj mi malo ličnog prostora. Mogu, hvala. Jer kad se bori za lični prostor, on se bori i za svoj identitet, jer tako? Jer nije fair da neko, kada nešto radi, nemoralno i na tvoju štetu, ti moraš da ćutiš, jer si inače onda kao nezahvalan, nevaspitan, arogantan. Dakle, kad počneš da se boriš, onda kažu da je to mladalački bunt. Eto, i to nije fair. To je nepravda. Nepravda. Ali ima neko nešto da kaže u tom? Meni mama, kad joj kažem da nije fair, uvek kaže dobrodošla u svet odraslih. Život uopšte nije fair. Kalimero. E, je vas slušao na ranjake? Molim? Ima jedna takva pesma. Kalimero? Šta vi ne znate ko je Kalimero? A to je serija crtenih filmova iz 70-ih, japanskih crtenih filmova o jednom malom crnom piletu u porodici žutih pilića koji non stop vikalo da nešto nije fair. A da bismo govorili o strahu od nepravde, možda prvo da je definišem. Šta je za vas nepravda? Pa nepravda je kada ti računaju uspeh iz srednje škole i baš i briga što si imao super ocenu u četvrtoj godini i maksimalan broj bodova na ispitu. Nego ti nađu neku dvojku iz prvog razreda gimnazije i nju računaju. Da. E, tad nisi imao pojma o životu. Do duše nije ni profesorka matematike imala pojma. Sad moram da studiram ono što mene zanima. A da oni uzimaju sada prosek svih godina, tako? To stvarno nije fair! Nije fair što je moj tata profesor matematike, ali pošto nema posla u struci, on je sada obezbeđenje vodovoda. Da, to stvarno nije fair. Mislim, nije fair što moj brat može da izlazi kad hoće i koliko hoće sa drugovima, a ja moram da sam kod kuće u ponoć. I nije fair što ja koliko god učio srpski, meni srpkinja nikad neće dati pet. I nije fair što mene moji teraju na fakultet, a ja mrzim da učim. Još mi stalno pričaju kako je sada divno što i devojke mogu da se školuju. A to nekad nije bilo tako. I onda ja nisam fair što mene ne zanimaju te devojke što su uvalile školu, a nisu im dali da studiraju. Sad im reci za Platona. Ma daj, molim te, nemoj, to je dosadno. Da. I meni je škola zaista dosadna. Dosadilo mi je zapravo da ja stalno ne valjam i stalno mene neko nešto grdi. Ma neću da učim više nikad. Definiši sada pravdu i nepravdu. Da, dakle, da vidimo mi šta je, znači, fair i nefair. To je šta je pravedno, a šta je nepravedno. Stari Platon je mislio da je pravednost posjedovanje i delanje onoga šta kome pripada. To je da je pravedno kad neko može da ima ono što mu treba, ili da radi ono što ume i voli. A nepravedno je nešto potpuno suprotno. Kada neko nema para ni za hranu, ni za lekove, ili neko mora da radi posao koji ne ume i ne voli. Ili da se predstavlja kao ono što nije da bi bio prihvaćen. Da. Evo, naša gošća broj jedan je Jelisaveta. Ona će nam ispričati svoju priču. Molim vas, jedan aplauz za Jelisavetu. Zdravo, Jelisaveta. Zdravo. Kako si? Dobro. Dobro si. Kako se osjećaš ovde kod mene u studiju? Pa, lepo je. Lepo je? Baš. Fino je. Fina mi je ova publika. Blastersi su mi odlični. Jesu. Da, da te pitam, da, kad sam rekao blastersi, da li bi ti mogla da nam otpevaš svoju priču, na primjer? Jao, pa možda samo ono. Ti samo budi dovoljno daleko. Šalim se, ali nisam ja neka pevačica. Da ja vam ispričam, a vi otpevajte. Molim? Ja da pevam? Ne, zašto bi ja pevao? Evo, neka blastersi pevaju. Zato imam bend u mom studiju. Izvolite.
tuđe plaće. Drugoga bole stare rane. Trećem se dobro, loši vraća. Nepravde ima na sve strane. Sada neka prvo Jelisaveta ispriča svoju priču. Izvoli. Ovo je priča o tome kako sam ja ispala nepravedna, a sve iz najbolje namere. Prošlog leta na kampu mladih istraživača ishrane u prirodi, moje drugarici se dopadne jedan Jovan iz Pirota. Da bi ona mogla da bude sa njim, ja sam morala da zabavljam njegovog druga Savu, a i da ne ispadnem jedina paćenica koju baš niko ne muva. Sava mi se zapravo nije sviđao. Ali šta ću, pravila sam se da me interesuje fudbal i kako ga profesori mrze i sve to čime me je davio kad god bismo svo četvoro izašli negde. I nekako sam preživjela. Kad pre neki dan meni zvoni telefon, Sava došao u Beograd i hoće da se vidimo. Ja mu kažem da ne mogu i stvarno nisam imala vremena, a on mi kaže da je na stanici, da nema para, da nema buza nazad i da nema gde da spava. Kažem mu ja da mi je žao, ali da stvarno ne mogu da mu pomognem. I on počne da se dera na mene, da sam mu ja rekla da se javi kad dođe u Beograd i da je on samo zbog mene došao. I on se baš naljutio i baš je bio odvratan. Svašta mi je rekao i ja mu spustila slušalicu. Zvao me još 100 puta, ja mu se nisam javila, poslao 100 poruka, čak me i na Facebooku isprozivao javno da svi vide. Stvarno, zalepio ti je na zid kao prozivku? Da. A onda me blokirao. Blokirao te? Blokirao. Pa dobro, šta si uradila dalje? Šta se desilo? Baš sam se grozno osjećala. Kao da je to nepravda prema njemu što sam ja uradila. Kao da ja nisam fair što mu nisam jasnije stavila do znanja da me ne interesuje. Kao da sam ispala baš kretan što sam uopšte davala broj telefona. A sve to kao da ne ispadnem gruba. Pa Sava se, koliko se meni čini, nekako baš zaljubio u tebe, a? Pa da, jeste. Ispala da je to što sam stalno bila fina, ali ne previše, da mu se baš to svidelo. Ono, kao, muškarci vole kučke. Ja kučka. Užas. Mnogi ljudi se plaše nepravde koja može da bude nanesena njima, a ja se eto plašim da ja ne ispadnem nepravedna. Da, ali znaš, mi smo odgovorni za ono što govorimo, ali ne možemo da budemo odgovorni za ono kako to neko shvati. Da, ali to samo pod uslovom da smo jednaki. A šta kad je onaj drugi možda bez moći razumevanja? O Jelisaveta, o Jelisaveta, o meni sada, da li savet fali? O reditelju, o da li smeta?
Stoja san okvir, nismo dali. Ojeli saveta, o sveto nebo, o sile moći. Zašto ja moram da radim čelika? Moji su dani crnji od noći, nepravda to je velika. A sa nama je i drugi gost. Mogu da najavim profesora dr. Jasminku Hasanbegović, profesora uvoda u pravo i filozofije prava na Pravnom fakultetu. Dobro veče, dobro veče. Dobro veče. Kako ste? Dobro, hvala. Profesorka, vi ste neko ko može da nam kaže najbolje šta je pravda, šta je nepravda, koje su razlike? U filozofiji, u teoriji se zna nesumnjivo od Aristotela, koji je u tom pogledu neprevaziđen i do današnjih dana, i ne verujem da će biti uskoro. Zna se da je pravda najveća vrlina, najznačajnija među svim vrlinama, jedina vrlina koja se ispoljava prema drugome. A ona je sredina. Sredina između trpljenja nepravde i činjenja nepravde. Nepravedno je dakle i trpeti nepravdu. Da. Nepravedno je i činiti nepravdu. I u tome je Aristotel veći od svog učitelja Platona, koji je također rekao značajne stvari o pravdi, ali Platon nam nije ostavio tu slobodu i dužnost da se borimo protiv nepravde, da ustanemo protiv nepravde, što Aristotel nesumnjivo jeste. Mislite da svi koji čine nepravdu, ugrožavajući tuđa prava, i sami misle da je neko njihovo pravo ugroženo? Znate, to što stoji u teoriji i filozofiji potpuno se drugačije ispostavlja u praksi. U praksi moja pravda za vas može biti nepravda. Vaša pravda za Jelisavetu može biti nepravda. I tako redom. I jedan također veliki filozof, Blaise Pascal, je rekao: pravda s ove strane Pirineja je nepravda sa druge strane. Pravda u Srbiji, nepravda u Hrvatskoj je obrnuto. I danas danji vam je to tako. U životu svako od nas ima svoje shvatanje o tome šta je pravda, šta je nepravda. Ne samo u društvu, u porodici. I u tom smislu je mnogo teško konkretno odrediti šta je pravda. I zato što ne možemo da odredimo šta je pravda, možemo da odredimo šta je po pravu. Da donesemo zakone koji će biti pravedni i naravno onda i da se borimo protiv nepravednih, nepodnošljivo nepravednih zakona. Imamo obavezu kao građani, ali moramo da budemo spremni da naučimo da saslušamo uvek drugu stranu. Da čujemo drugoga kako nam obrazlaže zašto smatra da je nešto drugo pravedno nego što mi mislimo. Da. Dobro, sad kad tako kažete, nekako mi se čini kao da je granica između pravde i nepravde vrlo tanka. Nekako, naravno. Da. Naravno da je vrlo tanka. I ona se menja neprestano i ima jedan veliki filozof, po mom mišljenju najveći filozof 20. veka, to je nemački filozof Gustav Radbruch. On je promenio svoju pravnu filozofiju kada je bio suočen sa užasima Drugog svjetskog rata i stao je na stanovište da nepodnošljivu nepravdu niko ne sme da trpi i da nepodnošljiva nepravda
makar bila pretočena ustave i zakone, ne može biti pravo. Ostaje nepravo. I ono što je veliko kod tog filozofa, to je što je on nama dao jasan kriterijum šta je to nadzakonsko pravo. Što čini zakone ispravnim, nije dovoljno da prođu proceduru, nije dovoljno da ih većina izglasa, nikakva većina ne može učiniti tu krajnju nepravdu pravom i kriterijum za to on je našao u ljudskim pravima. Ako su zakoni u skladu sa ljudskim pravima, onda su oni ispravni i onda su oni stvarno ispravno pravo. Znate, vrlo često govorimo o strahu od nepravde, a ja bih tu dodala i strah od pravde. Vi možete imati strah od moje pravde, ako vi smatrate da su moji kriterijumi ocenjivanja nepravedni. Badava što ja primenjujem jednako te kriterijume pravedno na one koje ocenjujem. Ako vi smatrate da je to nepravedno, onda ćete moju pravdu smatrati nepravdom. Imaćete strah kad izlazite na ispit kod mene. Dužnost je svakog ispitivača, jer on ima vlast ocenjivanja, da obrazloži svoju ocenu. Da, profesorka, mnogo vam hvala što ste bili naš gost. Dobro večer, doktor. Dobro večer. Šta se dešava sa strahom od toga kada mi nekome učinimo nepravdu? Naravno, ljudi u svojim postupcima mogu da budu takvi da su nekome učinili nešto, nažao, što posle mogu da procene kao neopravdano. Naravno, idealno je onda prihvatiti, priznati tu vrstu ponašanja kao neopravdanu, nedopustivu i na neki način učiniti satisfakciju onom koji je oštećen. Ali to izgleda dosta idealistično s obzirom da se to vrlo, vrlo retko dešava. Ljudi postupaju prema drugim ljudima sa uverenjem da postupaju baš onako kako treba. Dakle, ljudi veruju u ispravnost svojih postupaka i to osjećanje da su nekome naneli nepravdu se vrlo, vrlo retko javlja, ali je dragoceno ukoliko neko to može da doživi i da onda još iskomunicira onom kome je tu nepravdu naneo. To je ovako vrhunska moralna vrlina. Doktor, uvek je lepo čuti vas. Hvala vam mnogo. Nema na čemu. Čeliće, bogati, baš si dobar bio ti, da smo ovde bogati, dao bi ti za taksi. Sad više ne moramo da pevamo. Idemo na novi, neki uzbudljivi žanr, spektakl, razumeš? Naučna fantastika, western, sve, ej, bio si dobar, Čeliće, svaka ti čast. Samo nemoj da se obrazi slučajno, nemoj da se obrazi, pa posle mi traži za taksi, znaš? Moj deda, bre, kakav crni taksi je, moj deda je išao u školu peške i nije se žalio na nepravdu. Ajde, bogati, balavurdio jedna bezobrazna, raznažena, samo vas posmatram. I tebe i onog mog sina, samo vas posmatram, znaš, toliko ti kažem.